I pozdrav braćo i sestre i dobrodošli u još jedan moj novi klipčić. Malo ga radimo sa grafičke, probamo malo grafu. Neku dobru grafu. Ali dobro, to nije bitno, sada ajde da vidimo šta sam ja uradio jer me dugo vremena nije bilo, evo me ovde na sponu Inferna kao CT. Bacam ovde smoke i bomba, dogovor je bio da bombe lete sa banane i da bombe lete odavde. Samim tim, da probamo nekog da skinemo ili ne. Pošto se ništa nije desilo, oni mi kažu da okrenem krug i da se vratim na B, kao tamo je frka. Ja okrećem tu frku da vidim. I uzalud ovde, ne gledajući radar ja bacam, ali nema nikoga. Uzalud se pravi magarac. Ništa se ne dešava, oni su na A sajtu. To jest nisu na A sajtu, negde su na banani, koliko mogu da vidim po pucanju. Ovde overavam svaki, pouzdano svaki štekčić. I idem. Evo ga prvi. Prvi je Lego. I sad batica koja ide iza mene ništa nije, ne zna, kroz celu partiju ništa nije znao. Ali ono kao on ima mude, znaš, sad kao ja ću da izađem, sad ću da izoveravam to i pobiću ih. Ajde puštam Bato da ide prvi, bar neka njega ošinu, mene ne mora da diraju. Evo ga Bata gde je. Čujem ovde desno. Evo ga Bata. Bomba moja. Banana se čuje. I na banani pada trojica mrtvih, znači. Tražimo četvrtog. Pujebem ti. Slava Sveti Nikola. Ko slavi, svećna slava. Ali sad da li levo, da li desno, da li de, bomba je levo. Aha. Ćao, Bato, izvini, molim te, ali tu je Raiden. Refleks je tu, tu je refleksni Raiden.